I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Danas vas očekuje i te kakav klip. Znači, ludnica, igrao sam protiv legende Counter-Strike-a Taza iz prethodnog Virtus Pro-a. Znate da su bili na Majoru Legendary Virtus Pro sa Pašom, Neom i ostalim igračima, međutim oni nisu bili tu danas, ali svakako meč je bio vrhunski. Ne znam, možda cepite 1000 lajkova i pitam Taza da igra sa mnom mapu na streamu, a? Ajde da pokušamo, 1000 lajkova. Obećavam da ću se potruditi da budem češći što se YouTube-a tiče, znači to moram definitivno da odradim, nemojte da brinete, objavljivaću klipove češće. Ali vi morate da budete tu da bacite neku podršku, mislim, like, subscribe i tako to, znate? Daću mali ulogu, ono. Pazite samo da me ne pika. E, brate, sad sam zaboravio line-up. Čekaj, ide, moli. Bravo, Remo. CT, jedan. Dobro, nema. Okej, ujedan. Okej, va... Imaš plant. Plant ne si što. Ajde, ajde. CT. Ubio sam CT lika, rampa. Oba tamo. Brate, izvinite, više ne idemo dok ne naučim smokov i B uopšte, brate. Bravo. Nisam ga igrao, brate. Ko će se ovaj već digao uzeo? Ma, brate... Mikrofon aktivated. Nijemam flash, ja... Bacit ću ti za mid. Ajde. Lep sam. Ne ide mi, ne ide. Dali smo, tri ne ide, donat su otišli. I Kev. Sada za nepoj iza vatre. Drži samo kuša, ja ću... Ajde. Ne, ja ću... Kao tam, brat. Neko ovo molit mid, brat. Živi! Niko je ovo mid, brat, baš. Pa mid. Puša rampu. Pa rampa, puša. Još jedan. Pazi to ono. Out. I cave jedan, ja mislim. Penjem gore. Ajde. Microphone activated. Scout low, dvojica, tradite se samo. Da. Otići će levo, verovatno. Držim lijevo. Uveri svaki ugod. Znam ti, evo. Desno. Pao levo. Desno. Dao sam ja moli, ali možda vidim. Pao desno. Uzet će leđa od sam. Iza stuba plantona, iza stuba plantona. Imaš što flash za CT? Ne. Smukam ovdje sebi. Nema ga ovamo. Negde ka vama je tamo. Ima Galil u cave. Nije učin se spravo. Mikrofon muted. Mikrofon aktivated. Vidi, forsali su, a? Evo, Kaloš, ja. Da, forsali su. Forsali su, imaju su scout, nade. Uzet ću ja mak. Sad su full. Hoće ta da idemo, možda. Ajde, smoku ću ja mid i plešit ću. Da ću ja temple smoku, odno. Baš ti ja flash jedan. Dao sam ja molio vam. Bravo. Jedan donat. Pao donat. Držem CT. Kompom sam da blokam CT. Mid jedan, lov. U, loš smog. Donat u li. Imam ja tempo vam. Držem te donat. Dva donat. Bojica, vrat, donat. Flasham CT. Još jedan kod mene. Još jedan donut. Može izašao sajt. Može i donut. Sajt je negdje. Izao. Ukočio sam se. Ukočila mi se ruka jebena, brat. Sorry. Ne! Aha, ja mislim sam da je eagle, brat, te mrtva. Microphone muted. Kako ih pucam, bolje da ih ne pucam, iskreno. Kimi. Hvala. Jebi ga, brate, ne mogu brzo ga flikam, zamenio sam podlogu, zovi sam stavio sporija, brate. Aj, gađi, trči lijevo u heaven, brate, dubijem lika u cave-u. Aj. Ja ću vatru da ne spuste bijeg. Tu
Da ću ja flash, ja idem. Desna strana mi ide u ćošku. Ovdje je li. Kao cave. Bravo. Još jedan cave, stepo. Kao cave. Bravo. Donat, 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 lov. Mislim da je bio čisto plavi. Lijevo, donat, lijevo donat. Vidim. Izvuk imamo. Izvuk imamo. Samo spojite negdje četvoricu. Rema panta, bre. Ispušavam. Mid leđa. Ide ka boostu. Smoke ova. Imam ja flank. Mislim da će da uzme Stefa AWP. Verim boost, brate. Verim im mid. Ne znam što za tebe, ja mislim, Stefa. Biće jedno. Na boostu. Čuva, čuva. Microphone muted. Microphone activated. Moj sniper nam idu. Ima sniper lijevo nam idu. A okrenuo se gagiška. Možda ga je uzeti. Donat. Donat. Daj. U šoku sam, Stefan. A si vidio, brat, ono? Ma, u šoku sam šta ti radiš, dečko. Danas nešto, brate. Nisi sa svoj, brat. TDPN, Snickers. Microphone activated. Probat ću ova da ispisam. Ej, smoka ću medija. Može neko flash da prebaci samo gore. O, ja. Ali ću ti ja, ove. Epic flash. Pa, trine ide mini. Pistel. Još dvojte šire. Pa, jedan. Ali ću ti flash jedan. AWP, AWP na mene, AWP na mene. Još jedan flash. U donatu ti ide lik. Već ti blizu donat. Izašo, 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 izašo. Smokujem CT. Smokam donat. Loš smoke sam dao, vjerovatno. I ja sam loš smoke, da. Još je mid, još je mid. Mid na ulazu, donat, a? Smoke sam donat, dobar je smoke, možeš plantat. Ali ja sam loš smoke u CT dao. Sajk, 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 donat. Donat idu sajta. Dođi sajta. Donat, bra. Dođi ga rusherima. Ajde. 3, 4, 4. Bravo. Ne mogu da se navikim da privučim, brate, novu sporu, pozvam. Da drop nekom. Mogu ja dat kalaš jedan, evo. Mikrofon muted. Hvala, hvala. Pravim si u global hype, šta je global hype, brat? Rezolucija 24, brat. Mi smo to bali do sad, brat. Pa dobro, možda sad, možda sad. Da, sam smoke, mid. Držim ja. Držat ću, ali ima. Hvala za polu lazare. Jesam da je prišao. Da, da. Imaš li flash, ja? Mokro, baš, ovo preko, ode. Čekaj. Ode još jedan flash iznad tebe. Ja me pena be. Microphone activated. O, nemo bre, a dobro. Živio. Držim ti heaven jako ti živio. Pa, da, heaven. Da. Još jedan me pena be bio. Da, mislim da je cave čist. Ubio sam dvojicu tu. Idem ja ka... Flashbang! Ka... Možete ali idete, brate, ako hoćete. To je AWP sa B, ili imaju dva AWP. AWP je na midu. Bongo je brutal samo levi ćošak da bude full, close levo. Dobro. Ajde, sačekajte mene. Ajde. Doverim da li ima nešto ovamo, ne, brate, be. Mogu da ispušuje rampu. Ja ulazim na B upravo. B prazno u potpunosti. Ajde, zvučamo, ajde. Zvučamo, imamo vrijeme. Mogu da pušuje rampu za vama i da bude heavy. Ako hoćete, mogu ja da izbacam nešto na vi, vratite. Da, idem preko heavena, ja. Bolje preko te spawna, vidjeti. Idem, idem. Ja sam... A mora krenemo da trčimo, nego da, se... Čusiš se... Čudi me da su... Ne vjerujem da su sva trojica tamo i ne čujem niko da se derotira do sad. Verovatno neki možda lik drži celo A negde. Može ispušava rampu. Heaven. Dobre. Zapalio sam cave. Ovo sam loš. Dobro, mi tebi rema. Šijan. Cave. Gdje ti cave? Tišo mi se, skroz. A, posljednji cave, bio. Iza suba sam. Bio AWP. I dalje cave. Bravo, dobro. Sorry, brate. Malo sam loš, brat. Znači, nisam se zagrejao, pucam po... zemlji. Kalaške mi. Dobro, dobro. Ćao, Vekiša, hvala Milan, bratu, za follow. Aj, flashite mi. Microphone activated. Ajde, flash, ja smokam ti. Držat ću AB, push. Možete vi heaven da uzimate. Ja imam flash, nema ja ti izlaziš. Sam si.
Jansu, molim, puši jedan. Puša B, puša. Pa. Još jedan. Još jedan ovde. Jedan donat. Je u cave-u, lik, je li? Ne, jedan. Može smog. Moka ću ja lijevu stranu, mogu tu flash jedan ubaciti. Da, reći ću da te. Baci, prišao već CT. Ispred tebe. Pušao ti je u CT, bravo. Sad ću ja se flash jedan CT. Bravo, vrati mašin. Bravo. Ima li dropko? Imam ja, evo. To neki fake taz, ne brate, evo. Ne. Čuš, pušam, dođi žuti sa mnom, Stefo, prati me samo. Semifinalist. Pušam ja, puš, ogurun. Dođi ka Heavenu, ka Heavenu. Bacio sam smog za middle, možda je loš. Bacio sam smog za middle, možda je loš. Desna strana mi ide, brat. Možda sam mu dao pola. Puši dalje midli. Još da mid. Još jedan. Zgušio me kroz smog. Oni su vrati četvrani bilo. Jedan kev, jedan donat. Ne traj. Test 2 u 3, brate. Ja kupajmo, ili? Možemo, brate, kupiti. Možda B da izrašamo. Oni spustite vatru, brate, samo gas neko vatru i flashe i tamo. Daću ja ovaj prilazni. Dajam ja levi smoke. Gasim ja vatru ovde. Dajem flash u desnu, dađem. Nema vatru. Imam vam lajđa. Cave jedan. Ovo mene bomba, sorry. Ovo jedan. Ovo drugi vamo. Plan za tebe, nema. Još jedan ovde. Cave i CT. Igao na cave, brate, ovde. Iza smoke je tu cave. O. Da, mislim da će da čuva FM. Nema ga, ne vidim ga. Juri ću ga... Mikrofon muted. Mid, lik, mid. Mikrofon activated. U midu zaglavljam. Izvuši u CT. Da, kod tebe kimi. Sorry za for remat, dobro trajate, jesi vidio kako držim rotaciji? Zvali su me rotation... Cancer. Canceler, nešto su me zvali. Da širim mid brzo, da ne ide. Probajte mid sad. Dajem smoke mid. Ajde. Uzmi ti ramp onda, idem ja sa Kevena. Da, ću ovde vrati. Da sam ja prilazio. Ništa nisu dali. Ali su moli na, možda puša lep. Loš smoke mid. Mikrofon muted. Okej, voli, ne mogu da vam pomoći. Dao sam ja li smog gore. Gledam ti... Mislim da su ovi stakovali negde, brat. U kevi dali su moli. Znaju za mene, flashe će mi, mrtav sam, verovatno. Sa Kevena pušu, ljudi. Nije mogu da pušu sa Kevena nikad. Uzaj pušku. Izvuku je skroz. Još jedan je, mnogo je zvučno izvuko. Mnogo je zvučno izvuko iz cave-a, brate. Možda još jedan u cave-u. Pao, klaš. Da, to je taj. Close, desno, mid. Pola health-a. Mišta da krenemo KB. Iko je mid, ja mislim. Možemo. Uzaj kalaš. Imaju dva kalaša. Povlači s mida. Imam ja ovde mid. Možete da idete prema B. U mid. Prema B da idemo, jel? Da, ja ću da dođem leđa. Ali možda da idete zajedno bolje. Ovo bi da kreneš sad, zato što... Rećem. Moka ću ja lijevu stranu. Desno, lik, desno. Bravo, bre. Čekaj, ubiću ga. Ne vidim ga desno, palim ga tamo duboko. Nema ga. Ubio ga je Stefan. Možda smoku. Ubio sam dvojicu, da. Da sam ubio dvojicu, da. Plantam za rampu dole. Imam ja rampu. Može u cave-u da bude lik već. Dva u smoku ovdje. Daj mi flash tamo. Ja držim lijepu stranu samo ako pušaju. Možeš ti uzeti? Da, uzao sam ja cave. To. Buši lik.
Prišao jedan, zapalio. Pa šta je ti se pa, to je došlo lice. Čujem, igraš protiv Taza, da, da. Može drop prema. Microphone activated. Evo. Pa. Radimo stepa, ja sada holdi brutim i zaravim. Kušaj ti. Ajde, ma. Pa šta, da, dođi, dođi vam. Dajem bombu iza. Da, sam smog za mid. Baci bombu. Otišao flash mid. Bijel sam. Dali ne. Prođi levo, prođi levo. Zauzimaju best 3 molotova. Sniper nam idu, držite i sam, držite još. Da, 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 vidu. 3 molotova su dali na B. Ajde, istrčite ja, istrčite ja. Mislim da nemate nikog tu, brate. TTD, pauk, smokaj se. Da, taj. Donut, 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 dva, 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 dva. AVP, AVP. Palim. Imaš smoke. Ispred moli ja. Nemam smoke, brate. Možda bolje za donut si do. Zapalit ću i pikam. Držim... Držim, brate. Što? Strano. Znaš kako će da me jašu sad? Pašu sam, da. Kako rundu uzimam? Ne slušate informacije, be, brato. Rekao sam vam 3 molotova B i on je prijavio 2 mid. Samo pustite Lute. Korak malo, brate. Samo ga drži desna strana mid, će skočiti. A ne mogu kad... A pustili smo mi korak, brate. Samo što je jedan bio već u donat. Držao me, brate, kad sam bio da ga raširim. I ono, na, taz je bio. Šta je boost ovde? Možeš tu uzeti, snajper, sam i da. Puše, puše AWP blizu kutije. Smoka li mid? Kvatru. Pušova će... Pa ovde? Heaven. Pušova će Heaven AWP 100%. Pa snovu sam! Ušao i cave AWP. Znači cave brzo. Živijak možda. Cave AWP. Dobro, živi se. Može da bude desno. Ako ga je pro? Još jedan u cave-u, posljednji cave, AWP. Jeste? U cave-u je 100%. Nije cave, brat. Microphone muted. Gde sam vidio još jedan smoke u cave-u, nema kod tebe. Microphone activated. Bravo. Bravo. Evo ti bolje skin, bro. Pozdrav ljudi, imam Elixir 7970K. Zavisi od ako ti pada ispod 240 FPS-a, onda 144. Microphone activated. Idem ka ja malo. Smokal su B, pušit će B. A, B, puši jedan. Još jedan gore. A, miriš, tam piš. Ja te ne trisim. Imam ga ja, bro. Možda bolje da idem. Da, a, puš. Puši jedan bio mid. Heaven, heaven. I donat klik. Rude, aj drži ga samo. Izlazim u side. Drop za cave. Ako ubijete. Radi ovaj lig, brad. Ali definitivno ovaj smoke ti pomoga rano, brad. Microphone muted. Microphone muted. Microphone muted. Da širimo mi kao oslobodi od njih, brad. Flashing, Rema, možeš da nam smokeš i da nam nemoj daju? Microphone muted. Samo on će pušit sam. Da, sam. Ajde, što flash. Ajde, još ja. Ništa, ne vidim. Izbuci, izbuci, izbuci. B pušaju. Ne svi za tebe, ne svi za tebe, Kimi, Heaven se penja. Svi si jedan mid, vrde. Oni umoštili smoke, Heaven. Pušam leđa, donut. Ovo mi se sviđa što... Pao donut ovde? Plan za donut.
Malo ja ću doći mid, doću mid late. Mid jedan. Jurite dva. Još jedan. Minus 27. CT, CT i tu. Samo daj, molite to. Nešto će nešto atakli, gledaj, gledaj. Gleda. Evo Messi čaj. Kako ti brutal ludo, brate. Prafio što sam im uradio. Da. Gagi, nemoj više da me teraš na suicidu. Da, da, zvezde idu u pozdje. Ajme te, mi tu poslobodio ću još jedan, okej. Okay. Nemoj. Dobili smo petak flasha, ništa bi nemo se. Jer sačekaj ih bacu u prvo sve. Amo tep, okej, buzet. Daj mi boosti za smoka kako smokuju. Ajde. Okay. Dobri, ne ide. Vatru gore. Daj flasha, ovdje. Rampa. Bravo. Promošio si smoku. Bra. Možda donat, pac. Još jedan. Braha, be. Posljednji ja bio. Igra, igra posljednji. A da smo Stefu, molim te da se vidi na spray transfer. Nisam, brate. Nam lakši. U, brate. Donat, AVP. Mrtav sam, brute. Čekaj, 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 čekaj. Ja sam na midu. Pušaj me. Ovdje smo iza kutije ti. Vidiš Google? Al' ovo sam video, brute. Nisam spray transfer, al' ovo sam video. Lenjiran Hrebe i Taz. Da, ovi će da rašu. Pazom, brate. Ubio si jednog u cave-u i okrenuo si na rampu, a? Obrnut. Pa onda nije neki, brate. Samo nemoj na bed idem, molim vas. Igram ja ću da idem back. Dođi Rema da te boostam, ovo. Dođi te 3 back. Okay. Igri desno te povode. Gdje god, samo nemoj da padneš prvi zato što si me i boostamo. Mid kutije, brzo. Dva Rem, dva B rampa. Dva Rem, stavim. Čekaj, da odem, ne znam odakle ih pucam. Ušao sam ja. Idem ja već, idem već. Kako ih ne pogađam, nije mi jasno. Nemoj u glavu ljudi. Ušao me Taz levo, brat. Levo. Ima ga iza njeg, iza njega sam. Microphone activated. Nije bravo, brate, ja ću ovo izgubit. Ma nećete očekivati za 3 života silu. Uuuu! Bra. Sesi! Bra. 99 u 7. Nema, će da daješ mog dole ili... A čekaj, ja igram sam. Ne mrzim. Igram mid, a? Dva ću. Jel mid igram? Ne, ne, a igrat ću A. Igrat ću A u donut onda. Imam ti paš za rampu ako še. Ne, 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 prišli ti vratru mid. Mid ima, mid ima, mid ima. Ima i ispred A. A trče, A trče, A trče, A runda, A runda. Ti mi već isto full što su ugasili bili. Idem... Ne vidim isto ništa. Zapalio sam blend. Idem im led ja, ljudi. Još, još dvica. Jedan lob, jedan lob. Baitujem te. Leđe sam, ajde. Ima Gagi leđa, alo. Samo živite. Hvala, plenter. Baitujem te i dalje. Mislim da je leđa ide tam. Da, da. Donut, jedan stop. Donut! Nos close. Tempo! Bravo. Gdje ti budu tempčice? Evo uzo je. Evo... Ajde sad Rema, može. Brute, brute. Ajde, ajde. Evo ti ja. Pa Lazar Ford za, brate, follow. Da idem sam A onda, a. Ne Rema. Mikrofon activated. Sve, brate. Drop. Throwing fire. Čekaj, ja igram, šta igram ja brad, ja ne znam šta igram, šta danas igram ja. Microphone activated. A ja kurac flash, a? A brate, tražim li drop u minut 20. Može kev da ti bude. 1 HP, 1 HP na mid, 1 HP, pušate. Dobije se trojice, brate, uši.
Rica. Boj se sobici, jedna rampa. Ovdje flash iza vas. Ja sam smokovan. Oba. Još jedna rampa ovdje, posljednji ovdje. Mislim da ulazi u smoke tu, kod tebe. Da, čuo sam. Da igra na fade levo, brute. Microphone muted, microphone activated. Ostan ti tu, zatvorit ću ga mid. Možda se sakriješ skroz levo Kimi, brate. Nije mid, ja mislim da je, vratit će, možda rampu mislim dođe. Mislim da će s rampe, da, ja mislim. Ne mora da gledaš, slobodno se krivi, pusti ga do planta, brate. A vidi ti pušku ako gledaš u desno, da znaš. Microphone muted. Slobodan se ja tu. Microphone activated. Drama. Video te vjerojatno kad se okrenuo na desno. Evo MK. Može i meni jedna. Kako gažete ovo, ja niš mislim da je to main map. Misliš, a? Imam full utility. Dođi Stefa da ispite. Wow. Imam ti flash sad za rampom. Da ću ja, da ću. Možda rušiti ili mid vetru. Ništa, ne vidim. Flash ovi se cave. Ništa. Čuješ, gledam rampu samo. Kevin, možda vas puša lik CT pest, ne vidim ga vamo ko debeli. Gledaj mi test. Gledam. Ne znam gdje je taj što je prijavljen da je u donut. Nema ga down. Pa close donut, možda vaju CT-u, možda temple. Brutiti nima def. Dajem smoke. Defo, CT. Levo, se krije. Mislim da imaš, a? Pa nije ti to, brate, da sam ja kod već. Sad, brate, da te pigim, da. Years of experience. Daj da ne idemo mid, brate, znaš koliko brz smog daju. Ja ću idem i dolaz, brate. Idem i ja sa Stefan, donat. Ajde, ne idem ja i igram slučajno. Trafica, naš moj. Aj, krije se sa tim CZ-om. E. Hito on. Rampa, ja. Ja i su zidao mi da glavu, bro. Napred je rampa. Okej, izašao. Puša. Još jedan. Puša. Petar, utaču. Izaći. Petar. Još jedan ovdje. Evo ga, ja vamo ti jebe! Zadnji kod reme. Zadnji kod mene. Gdje se strane CT-a? Idem iz cave-a. Otišao levo u CT-u. Ne idem ga lijevo. Nije plan do njega. Iza smoke. Zadnji je mrtvo. Držiš, a? Da.